dovodim vas na ovo mjesto da vam pokažem gdje sam ja uradio svoj prvi zgib, a i da obradimo jednu temu koja je jako bitna u današnje vrijeme, a to je pokušaj. Ovo pogotovo važi za one blejače što ne znaju ništa drugo nego idu komentarišu, a to je nemoguće, to je ovako, to je onako. Taj čovjek sa takvim shvatanjem nikad ništa neće uraditi i nemojte ga slušati ako ga imate u svom okruženju. Zašto? Pa vidite, ja sam imao dosta ljudi u mojem okruženju koji su bili jako stariji od mene i rekli su mi neke stvari. Ne možeš ti to da radiš, radi neki sport gdje se koriste noge pošto nemaš ruku, ok. Pa ja sam namjerno htio da radim one stvari koje sam ja želeo da radim, a ne koje će neko drugi da mi kaže. Moje razmišljanje je bilo jednostavno. Ako nemam ruku, ali ako svaki dan vežbam ruke i očvrsnem tu levu ruku koju nemam, onda ona mora biti jaka, zar ne? I tako ja krenem da treniram, M street workout, M rvanje, da, dobro ste čuli rvanje, i to sa jednom rukom, jer sam želeo da dokažem i sebi i drugima da se sve može kad se hoće. Zašto? Zato što nisam umno ograničen. Šta to znači? Ne možeš reći da nešto ne možeš ako nisi ni probao. Totalno nebitno da li je sport u pitanju ili neka druga stvar. Znam da, na primjer, 1% ljudi na svetu može da uradi apsolutni zgib, a ja ga radim sa jednom rukom. Zašto? Zato što nemam umno ograničenje. Šta ja pokušavam sa ovim klipom uopšte? Pa pokušavam da vas motivišem. Ne samo za trening, nego uopšte ovako. Šta god ti se sviđa, tvoje je da probaš. I da pogrešiš 1.000.000 puta. Pa i da pogrešiš 3 miliona puta. Ovo vam se, ljudi moji, zove borba.